Jelena ima 8 godina i rođena je bez ruku. Ovaj nedostatak uspela je delimično da nadoknadi upotrebom nožnih prstiju. Ona sada bez problema crta, piše i otvara vrata. Prstima desne noge, osmogodišnja Jelena piše, crta, drži pribor za jelo. Koristeći se palcem i velikim prstom, spretno otvara pernicu, vadi pribor za pisanje i ispisuje svoje ime. Obožava školu, drugare i učiteljicu Olgu, a od svih predmeta najviše voli matematiku. Nekad kad je mali odmor, mi završujemo to s ratili na času. A kad treba tiba u nauku, mi se igramo 40 čaka. Osmogodišnja Jelena rođena je bez ruku. Njen hendikep bio velika bol za majku Leposavu i oca Tiosava. Ne može to da se ukaže. Neki teret u grudima je bio stalno, pa možda i danas. Kao da nemaš dovoljno vazduha da se nadišeš. Iako je rođena bez ruku, Jelena danas ni malo ne zaostaje za bratom Petrom i sestrom Marijom. Prosto nema igre ili kućevnog posla koji nogicama ne može da završi. Ja sam umela da crta, ali ona, ja kad sam bila kao njeni godine, nisam znala ovako da crta. Nogicama sve može da radi, Martine. Jedno normalna ne može da ode u WC sama. Ana ješće može da se hrani sama, može da pije vode sama, može da otvori vrata sama, da zatvori vrata. Šestoro Pavlovića živo u skromnoj kući u čačanskom selu Ostra. Jedini prihod je očevih 20.000 plate u fabrici reznog alata. A jedina želja da nađu dobrog doktora koji bi, kad vreme dođe, pomogao da Jelena dobije proteze, pa jednom, umesto nogom, rukom ispiše svoje ime. Za Televiziju Pink, Vesna Todorović.